Pre klipa ljudi. Uglavnom, ja sam snimio klip juče, ceo dan sam ga snimao i sinoć sam ga do 3 ujutru montirao, stvarno sam se posvetio i mislim da je ekstra klip i zakazao sam ga da danas izađe u 11 sati i do 11 sati sam pogledao, sati sam da niko ne gleda klip iz razloga zato što je video zabranjen u svim zemljama i to ima smisla, zbog muzike, koristio sam muziku bez dozvole, zato sam odlučio da moram staviti neki propali filter preko zvuka. Žao mi što zvuči tako, ali klip je toliko dobar, krio mi sad da ga ne uploadujem. Mislim da je poenta tu, iako malo fali muzika. Nemojte me hejtovati. Nisam mogao bolje. Vi 100% mislite da Dario fejkuje svoje klipove. Guess what? Ja ne slušam domaću muziku. Kad sam bio mali, imao sam jednu kasetu Bajage i to sam slušao na nekom mom malom radiju, plavom, sećam se. Imao sam Bajagu, imao sam Željka Joksimovića. Telo vreteno. I to je jedno što sam slušao. Tako da u suštini počeo sam ja sa domaćom muzikom. I onda se pojavio moj brat iz Holandije, došao jedno leto kod nas u goste i poneo je svoj CD player. CD player, vi ne znate šta to znači, vi pola vas ne zna šta je CD. I onda mi je brat otkrio potpuno novi svet. Eminem i 50 Cent su mi postali ono omiljena stvar. Kad si klinac, malo ti je 50 Cent više cool od Bajage. Ne znam da li to ima smisla kad pričam, ali recimo da ima smisla. I od tada ja sam prešao na stranu muziku i mislim da do dana današnjeg nikad se nisam posvetio nekom domaćem pevaču. Manje više znam sve pesme iz razloga zašto volim spotove i onda gledam domaće spotove i kako naša videoprodukcija napreduje na našim prostorima i mogu vam reći sve je bolje i bolje, s time sam baš zadovoljan. Ali nikad se nisam posvetio domaćoj muzici baš. Ako poslušam neku pesmu, poslušam jednom, znači nisam godinama, baš dugo, nisam imao domaću pesmu na telefonu. Uvek su strane pesme. Uglavnom, odlučio sam da odem sad na trending, da nađem jednu pesmu. A već znam koju ću pesmu da nađem, jer sam video i bio sam u fazonu, ok, ostavit ću ovu pesmu i iću pogledam i spot. Se ni ide, znam nekoliko pesama, spotovi su njeni baš dobri, to moram da kažem, to jest kogoda je radi spotove. Zanima me da li ova pesma ima taj magic. Pa hajde zajedno da pogledamo spot i da reagujemo. Halo, izvinjavam se na pauzi, ajmo dalje. Moram da kažem stvar što nema veze sa ovim spotom. Vi shvatite da tehnički rođendan nije vaš, nego od vaše majke. To jako zvuči čudno. Ima to smisla što govorim? Ali tvoja majka rađa, to isto njen rođendan. Jeste, brate! To je njen dan kad se porodila. Pa rađa, znači njen rođendan. Nije, to je rađendan. Razmislite o tome. Razmislite i vi o tome. U ovom delu je montaža toliko dobra. Uff. Pesma je okej, sviđa mi se. Verovatno ima onaj efekt kad je više puta čuješ da se vuče u glavu. Za sad mi se nije vukla u glavu. Ima čak i nemački deo. Nikad ništa nisi slušao na nemačkom. Svaka čast! Se nije da kidaš, aj sad da vidimo šta će biti posle 24 sata. Da li ću da izludim posle 2 sata? Da li ću uspjeti da izdržim ceo dan? Pesma je cool i spot je cool i to je to. Oh my god! Sad sam ovo počeo gledam iz početka. Ajde biš jedan krug. Šta je bilo? Nije moj. Čuje se ram pam pam. Počelo da me vozi već. Oh my god, more than repeat. Dva sata je prošlo i za sada imam negativno iskustvo. Zato što sam propustio dve stanice u gradskom autobusu. Izgubio sam sigurno pola sata. Ljudi, voza me pesma. Sviđa mi se zato što melodija je dosta bogata. Inako baš kad se udubiš, čuješ neke nove stvari. Neku novu melodiju, neki novi efekat. Tako da još uvijek istražujem cijelu pesmu. Nastavljam i na poslu. Uda mi pravimo odnos.
Si zvaraju od jutros? Za j***o nisam. Okej. Okay. Sjećaju. Znam da. E, Sićo, Sićo, ispričaj nam šta se sada desilo, brad, kako je tvoje iskustvo? Ja ću sve me da zoomiram iz stanja. Moje iskustvo je jako dobro. Blokirani su nam putevi, a mi kolegi idem da jedemo. Jel vi kažete za svoje kolege da su vam to prijatelji ili samo kolege? Samo kolege. Ja ovaj kažem i prijatelji. Ja isto kažem prijatelji. Sićo, sam li ja tvoj prijatelj? Ti jesi. Sa beneficijama. Ti jesi. Jest. Priznajem. Flexujem OG nudle. Kaj si ti uzao naočare? Juče. Ozbiljno? Da, jesam ti seksi. Nisam ni rekao, brate. Jel se osjećaš kao da sam tvoj profesor, tatica? Oh my god. To ti je danas. Naočare izlače najgore iz mene. Može, sviđa sve. Može, moram ovaj stati put da je rekao nešto da može. Sviđa, radimo video, snimam video 24 sata. Može. Kako sam ga slomio mozak. Imamo video. Ne snimam video 24 sata. Tako što da snimaš. Wow. Moraja, kad ti kažeš? Mislim, vjerojatno, kolege su me dovukle u neke 15. četvrt. Sedim na... Ovo nam je pored, na S15 na jednoj dasci. I jedemo neku skeči supu. Bukvalno je Sićo, a južnom koristu špio. Koja je razlika između supe i kolega na poslu? Koja? Sa supom želiš da provedeš svoju pauzu za ručak. Supa ti neće te zajebavati što moraš da nosiš naočare jer imaš medicinsko stanje. Supa neće priča o svojim novim naočarima. Mislim da je Stefan zatvorio radnju, yes. Brate. Da. Šta je rekao, nisam čuo? Ne sme u klip, family si friendly, brate. Nema veze, ajde ja čujem. Nema šta je rekao, ne čujem. Nema razlike među supe i kolega, sere mi se od jednog i od drugog. Što je smešno, ali također veoma istinito. Ok, ljudi, prošao je ceo radni dan. U full sam se navukao na pesmu, znači... Senida me uradila u full. Mislim, uradila me u muzičkom smislu. Navukao sam se u full. Sad imam neke obavezice, ali poslije pričam šta mislim o pesmi sada. Idem sada na predstavu kolege sa posla. On je inače reditelj, tako da ne znam šta da očekujem. Malo ću snimiti i posle toga vam pričam o pesmi šta mislim. Sada postojeno. Dobrih možda čak i 10 sati slušanja. I da, nije mi još uvijek izludelo. Ja inače tako volim da slušam jednu pesmu non stop. Njegov deo još nisam naučio. Senidu sam skinuo, ali njega nikako, right? Imam malo vremena pre nego što idem na predstavu, tako da zapisao sam stvari što želim da kažem u pesmi. Nešto možda što ti se najviše zavuče u glavu jeste glas od Senide. Ona ima niži glas, savršeno se uklapa sa beatom. Stvarno produkcija je vrh, znači ono, beat kida. Beat nakon me podsjeća neku plažu, neke palme, spije neki hladan sokić. Što iskreno mi prija na ovu hladnoću, brati, na uki šurinu u Beogradu. Imao sam dosta i vremena da gledam i spot malo više. Znači, taj njeni kao, kako se kaže to, nastup, kako ona sebe prikazuje u spotu. Onako, baš ima smisla. Ide i s pesom, ide sa svime. Lupam da sad bar je Žeže snimi takav spot da se tako ponaša, ono bilo bi smiješno. Ne bi imalo smisla. A ona baš onako, deluje kao da se ništa ne fejkuje, da nema ona. Znate ona kao one wannabe repere, wannabe gangstere. Kad onako gledaš spot ili slušaš pesmu, onako znaš da ne žije taj život. Se Nida deluje onako baš believable. Što se tiče teksta, pesmi. Ima dobrih par fora, ali ovo pesma je za vajbovanje. Tekst ne treba bude nešto previše deep i da si ti ne znam šta nešto kao sad ono zamisliš posle pesme. Kad si s drugarima pustiš brate pesmu u autu i vozite se po gradu i ono, uglavnom naukla se na pesmu. Iskreno mislim da neću, ali jesam. Me žao samo govorica, znači možda slušati ovo svaki dan. Ja kažem kao 24 sata. Ja kad skinem jednu pesmu, ja nju slušam mesec dana bez prestanka. Tako da žao mi je samo govorica. Da, ajme na predstavu. Šta čekam? Ništa tebe. Ajmo onda da. Ajde. Čao. Semafor zeleno zatvore. E, dobro da mu to nisi rekao. Ja. To je što nije loše, razumiješ, zato što... Ljepšo. Mladi gospodin! Pa on se plaši lukova! Woo!
Predstava je bila odlična, ja se vraćam na Senidu. Ne mogu da vjerujem da tverkujem na sred polja. Ti shvataš da ja još nijem čarapa. Ćemo biti boss do kraja dana. Ja osim posljem čarape. Ovo više ne ispravljamo, je ozbiljan problem. Ko da je rođen dan? Aha, čarapa. Šta, jedna mi je ovakva, jedna. Šta se upao su čarape, koji si seljak? Ljudi, pogledajte ko je dekorisao. Gade, mi se sviđa dekoracija. Da, znači, aj ukradnemo jednu. Neće li to primijeniti? Neće primijeniti, ne? Ja nisam ni videla ovo, dobro. Mi nemamo ništa u stanu. Ajmo, ne uzmemo ovako malu jelkicu. Ovo ću prvi put da provam. U suštini, sa sladoledom se miješa sok. Miješa, miješa. To je neki američki fazon. Ja iskreno ne znam što se dešava. Ali izgleda baš najbolje. I znaš kao da se pogazi u voz, brate. Znači ima ukus kole, ali ima vanila aftertaste. Nije lijepo. Nije ti lijepo? Ne, izlapela kola sa sladoledom. I tako smo izgubili sponzorstvo sa Danerom. Ne, lijepo je baš divno. Senida, please, notice him, bro. Vox nije trudio ni mene da impresionira. Ne trudio se ja da impresioniram sa Senidom, brate. Još par klipa. Smeješno mi je, brate. Ja Senidom mogu samo da impresioniram s mojim pevanjem. Kreneš od mene? Ko da je rođen, da. Zumiraš. Bojim se, ne smijem. Ne smijem ja. Ko da je rođen, da. Ko da je rođen, da. Rekao sam Goci ima da napravim verziju 10 sati. Ko da je rođen, da. Ko da meni je, ne, meni, oh my god, koliko sam puta čuo pesmu i neči tekst onom pomešam. Senida je izdrndala tekst, sve izvrla pa bude ovo je kreativno. Znam, imam disleksiju ljudi. Sutra ujutro će biti 24 sata, tako da ostavim samo da slušam pesmu dok spavam, pošto nemam problem sa tim. Moje utisci, ja definitivno nisam osoba za ovaj test, jer ja nemam nikakav problem da slušam jedno te isto 24 sata. Možda čak i više od 24 sata, mnogo, mnogo više od 24 sata, tako da nisam imao neke loše efekte. Snažio se nauku na pesmu, ja sam skontao dok se pevao ovo 100%, onda sam počeo pevam i mišiće. Ja sam počeo seđam i starih pesama, iako ih nisam slušao danas, samo jedan sam počeo da ih pevam. Skontao sam se posekao u toku dana, to nema nikakve veze sa klipom. Posekao? Da, brate. Na što? Na dlanu. Pa ne. A znam, spravo. Uspeo sam, to je najbitnije stvar, znači ono, na poslu kad god mi nije bio potreban zvuk, slušao sam ovu pesmu. Uspeo kad sam išao u autobusima, slušao sam ovu pesmu. Kad sam montirao ovaj klip, slušao sam tu pesmu, tako da nakonzumirao sam se 100%. Da li sam uživao? Stvarno jesam, brate. Možda počnem malo da slušam domaću muziku. Cobija, recimo. Cobi od pesma, ovaj pravi rap. Ne, ne. Kako Crno leto? Od Cobija pesma, pravi rap. Produkcijski, znači ono za Cobija, tamo treba ništa da se komentariše čovjeka, znači zna šta radi. Spot. Pravi spot, kakav pravi rap, brate. Svaka mu čast. I to je to ljudi, stvarno sam uživao. U sljedećoj epizodi snijamo Senida, gleda 24 sata, sićenje klipove. Vidimo se u toj epizodi, ćao.